jedino u čemu čovek treba da bude vrlo obazriv, to jeste prvashodno prema sebi i prema drugima. E sad, to je ono što sam rekao, čovek je kvarljiva roba. Pomiriši i sebe često da vidiš da se nisi pokvario. A kamoli svoje prijatelje. Dobro biraj koje prijatelje imaš. Imaj mnogo prijatelja. I treba da imaš mnogo prijatelja. Ali treba znati čovek kome će tajne odati. Znate ko je video otkrovenje od onih apostola? Koliko noći je Hristos proveo sa Petrom, recimo. Sa Jakovom, sa Filipom, sa onim, sa Judom i sa ovim apostolima. O čemu su pričali, koje tajne im je sve rekao. A znate koga je blagoslovio najviše, koje je najviše video od svih apostola? Jovan Bogoslov. Najmlađi među njima, koji je ostao ispod krsta sa njegovom majkom. Svi su se razbežali, svi su pobegli. On je jedini ostao. Njemu je dao da vidi kako će izgledati kraj sveta. To je ono Jovanovo otkrovenje. Ja sam baš naladio. Njemu je dao najviše. Kaže sveti apostol Pavle, video je do devetog neba. Nebesa su verovatno dimenzije. Mi smo u dimenziji vremena i prostora. Dimenzija posle nas su van vremenske, van prostorne. I toliko toga ima da mi ne možemo da shvatimo. Sveti apostol Pavle kaže, video do devetog neba. Šta je on tu sad bio, pa je on sad tu nešto zaslužio? Ako nije bio apostol ljubavi. On je napisao himnu ljubavi. Jedna od stvari kaže, ako i anđelske jezike govoriš, i ako imaš moć planini da kažeš da pređe s jednog mesta i pređe, a ljubavi nemaš, ništa si. A ljudi ne teže ka tome, ljubavi baš suprotno kažu. Ljudi, baš suprotno teže da imaš moći da kažeš planini da pređe s jedne strane na drugu, da i anđelske jezike i demonske govoriš, a da ljubavi nema. Jer ako ljubav imaš, ti si samo sirotinja. Treba da imaš moć u ovom životu. Baš suprotno učenju apostola Pavla. I eto zašto mi ništa ne vidimo. I eto zašto nama se ništa ne otkriva. I eto zašto nemamo odnos sa Bogom. Zato što uporno, kako neko može u ratu, u miru, u čemu hoćete da zakolje nečije dete i da dođe da pomazi svoje. Kako možeš, čoveče Boži. To je dete. To je žena. Nemoj da se grešiš od toga. Ti si ratnik, ja sam ratnik. Ti imaš oružje, imam oružje, pa udri, pa koji bude jači, pa to je u redu. Uvek dane su izvodili od uvek na dvoboje i tako dalje. Viteški, pa u ratu isto ratnici, otac imao pušku, ona je tamo s druge strane imao pušku, pa ko se vratio u kući, vratio se. I tako je bilo vreme. Ali ja kažem, moj tata umro, naravno, ne bi on to meni nikad pričao. Ja nađem ujaka koji je sa njim bio u ratu i kažem, reci mi, Živko, ti si bio sa Duškom u ratu, da se vas dvojica niste od nekoga u ratu ogrešili. Da niste uradili nešto, reci mi ako jeste, da znam, da se molim, da se ispravi to. Da ne ide na mene dvojica, kaže, moj sine, rekao, ne znaš ti kakav je tvoj otac bio. Mi smo jednog Hrvata, zatvorenika, čuvali. I u bunkeru hteli da ga zakolju, hteli da ga ubiju. Mi nismo dali. On je u našem krevetu spavao, nas dvojica smo spavali ispred bunkera, držali smo otkočene bombe u rukama. I rekli smo, bude li neko došao ovde i ubio ga, da ćemo dići i sebe i njih u vazduh. Jer on je zatvorenik. On je čovek koji je lišen slobode, on je sada u ovom trenutku bezopasan. Njemu će se suditi na pravi način. Kaže, bio je jedan koji je kod nas u vodu, ubio muslimana vezanog, izrešeto ga je sa puškom. Ni dan danas ne može da spava zbog toga. I to mu je gore od 100 zatvora da je bio. Kad se svaku noć budi vrišteći sa znanjem šta je uradio. To nije isto nego kao kada ti i ja imamo pušku ili mač, pa jedan na drugog, pa se ubijemo u ratu. Nije to isto kao kada to uradiš, tako nešto napraviš. Kaže, jednom smo bili u jednom selu i morali smo, kaže, da odemo. Tvoj tata je ušao u kuću da proveri da nema neka naprava ili da se nije neko sakrio, tu je trebalo da prenoćimo u dvorištu.
I dok smo mi u dvorištu postavljali ovaj kamp, on je ušao u kuću i jednom trenutku eksplodirala je bomba u kući i tvoj otac je sa drugog sprata kroz prozor izleteo, pao dole. Bio je sad crven, mi smo mislili nema njega ništa. Kad smo došli tamo, njemu falilo nije ništa, ni jednu jedinu grebotinu nije imao na sebi. Bio je crveno crepa, kako je detonacija, onako onda je crep. Ovaj, ono, da, i on proleteo kroz tu maglu i pao dole. Ništa mu, da je on bio grešan, tad bi tvoj otac poginuo. Tu. Nego on baš kad je puklo, naišao se gde je prozor bio. I detonacija, umjesto da ga zalepi za zid, izbaci ga kroz prozor. I on pane. Dakle, i u ratu, najtežim uslovima za čovečanstvo, koje nikada nisu trebali ljudi da dožive u svom životu, čovjek treba da bude dostojanstven. Mi Srbi smo najpoznatiji po tome, može da nas pljuje zapad koliko god hoće. Bili smo u ratu sa Bugarima. Mi smo bili više opremljeni, imali smo bolnice, imali smo te šatore i tako dalje. Oni imali smo opremu, imali smo hranu, oni nisu imali ništa. Njih su njihove starešine ubijale, terali, oni su ljudi umirali, nisu ih ni kupili, ostavili hranjene onako da umru, bole se širile i sve to. I onda se iz Evrope stiže konvaj humanitarne pomoći, ali ne mogu da dopreme Bugarima nego preko Srbije. Naravno, niko to normalan sa zemljom sa kojom ratuje ne bi dozvolio, tako? Mi ne samo da smo dozvolili da konvaj humanitarne pomoći prođe kroz Srbiju, dali pratnju, nego smo pridodali još našu humanitarnu pomoć i opremu za kompletnu jednu celu bolnicu da njih dole izleče. I hranu, i odeću, i tako dalje. I zaustavili rat to tamo dok... Zaustavili rat dok oni ne pokupe ranjenike i sve to. To nikada niko nije uradio na ovom svetu, a ratova je bilo. Ni pre toga, ni posle toga. Zato nas i mrze. Mogu da nas mrze. Isto ko što mrze veličanstvenost naših sportista. Mogu da nas mrze. Ali ne mogu da ospore tu slatkoću, tu pobedu. Ne znam, meni pričaju ova deca što su došla, oni su već... igraju za seniore, ali oni su prošle godine osvojili zlato vaterpolisti na juniorskom, na svetskom prvenstvu. Na svetskom, da. I ja njih pitan kako vam je deco bilo tamo, kaže, oče, bili smo gladni, mnogo, malo, slaba hrana bila, a otac Peđa stavio prase da se peče. Ja njih odvedem kod mene, jedite, deco, sokolovi moji, a popadija umesila pogaču, pa domaća pogača, pa naredna na kupu salata, a pečenje skinuto s ražnja sad. Jedu, deca, sam frkće. Oči ovolike, radost velika. Naši sportisti. A ono što je najbitnije, kaže, oče, mnogo smo nepravde tamo trpeli, ne znam, Italijani tamo, mi dođemo da uđemo u autobus, oni krenu bez nas. I mi peške idemo da stignemo tamo. I pobedimo ih. I mi zlato svojimo. Znači, bez iskušenja nema ništa, isto kao sa Đokovići. Nema ništa, mi smo Srbi takvi, ne možeš drugačije, ali smo uvek dostojanstveni, veličanstveni. Očuvaj sad, Bora Boga, Boski posluži.